Povodom realizacije projekta koji je vezan za ekologiju, za očuvanje životne sredine i konkretno za projekat Eko Rangeri, kako rekoše predstavnici osnovne škole Karađorđe, da se zove ovaj projekat, uključujemo evo i deo ekipe tih rangera da bismo čuli šta je njih motivisalo i na koji način misle da se uključe u ovu akciju, jer cijel ovaj projekat zapravo podrazumeva neke konkretne aktivnosti. Da vas za početak čujem da nam se predstavite. Ovako, ja sam Marija Mirković, dolazim iz škole Karađorđe i 8. sam razred. Ja sam Natalija Stefanović, dolazim naravno iz škole Karađorđe i idem u odeljenje 8.2. I ja sam Katarina Babić, isto odeljenje kao njih dve, Karađorđe. Dobro, šta je ovako vas motivisalo da se uključite, jer na prvi pogled možda očuvanje sredine, kako treba da se ponašaš, sve to izgleda poznato, ali možda i ne toliko. Šta vas je motivisalo da se uključite? Pa da, zaista, mislim, kada krenemo polako da se upućemo u ekologiju, shvatimo koliko ne znamo o tome i koliko je svaki pojedinac na ovoj planeti bitan šta se dešava sa prirodom. I uglavnom nas je motivisalo to da preobratimo nekako prirodu i vratimo u ono prvobitno stanje, jer zaista kako kreće, stvarno sve više, sve lošije stanje prirode. Totalno će izgledati drugčije priroda nego što mi zamišljamo. Naši roditelji su živeli u, da ne kažem, dosta čistoj sredini, ali sigurno da je bio čisti vazduh i možda oni mobilni telefoni nisu imali, ali su imali zato čistu vodu za piće. Jesu zanimljive te priče starih kada oni pričaju kako se nekad živelo? Da, i prosto sad kad vidimo u kojem smo vremenu sada, stvarno želimo da se vratimo. Kada kažu kupali smo se u reci, na jezeru, zaista, mislim, imamo zašto da im zavidimo, jer mi sada nemamo... A mi imamo ovde veliko moralo. Da, ne možemo zato što je veoma zagađena. Pa dobro, kupili se neke, vi proverite narednog leta da li je to moguće. Da. A da li imate vi u školi predmete koji dotiču i ekologiju? Da, pa biologija. Biologija najviše, ostali ne toliko. Malo obrađamo recimo iz hemije te sastojke koji uništavaju našu prirodu, ali uglavnom biologija se bavi najviše tim. Ali to je uzgred ili samo par lekcija? Pa recimo u 8. razredu samo se radi ekologija, tako da nije baš uzgred, ali može se reći da jeste. Da, i koliko god zvučalo besmisleno, to je jako važno za nas. Jer danas ako, na primer, odemo do neke reke i vidimo da je dosta zagađena, kao Dunav, na primer, ako se mi potrudimo da je očistimo ili kao klub u parku, sutra možemo da dođemo mirni, da znamo da smo mi to očistili i da možemo da sednemo. Kako je tvoje viđenje okoline? U kom delu ti, u kom gradu živiš? Pa, u Stara opština. Moško Stara opština. Da, baš. To je područje koje nije čisto neka gradska zona. Da li tu može da se već uoče neke stvari? Evo kod autobuskog stajališta, ako ste uočili, neka betonska kanta za smeće prepuna, kontejner sa PET ambalažom i još jedan kontejner. A ima smeća i pored. Da, ima. I niko se ne trudi da taj neki papirić podigne i da baci u kantu, nego opet baci. Mislite da to nije ništa. Da li ćete sada i kroz ove aktivnosti, tako kroz druženje, da ukazujete na neke stvari, da malo gledate više stvari? Glavni cilj akcije jeste da se podigne svest građana. Znači da oni gledaju gde bacaju svoje smeće, da polako dižu tu ekološku svest i da shvate koliko je bitno i koliko je važno da taj jedan papirić koji su bacili na ulicu u stvari stave u kanti, jer zaista to je glavni cilj akcije, da se podigne svest građana. Da, kako onih mladih, tako i onih starijih. Bez obzira što su oni živeli u čistijem dobu, da se prosto potrude da žive i sada. Kad su živeli tako, znači da žive i sada i da nama olakšaju život, naravno. I da se očuva ono što postoji. Da li je planirana neka saradnja, mi se sigurno čuli za izviđače, ima tu sigurno vaše drugarice koji su uključeni, možda i u planinarsko društvo, to su ipak povezane neke stvari. Da, jako nam je bitno da se povežemo sa svim organizacijama koje
imaju veze sa ekologijom i koji isto kao i mi žele da malo poboljšaju to stanje i da družimo se sa izviđačima, pokušamo da ostvarimo kontakt, zatim sa raznim fabrikama koje će pokupiti smeće sa nama, opština isto želi da učestvuje, dala nam je podršku i tako. Da, i veoma nam je, što je rekla moja drugarica, bitno da mogli bi, tek smo počeli i ne možemo odmah da predviđamo kako će sve da protekne, ali s kojom smo energijom počeli, završit ćemo dobro. Koji ste razred? 8. A posle 8. razreda, kada se bude završila ova akcija, da li očekujete da ćete to moći da prenesete i kroz srednju školu? Naravno. Naravno, zato što mislim da i u srednjoj školi isto ima dece koji žele, koji imaju isti cilj kao i mi i mislim da je to stvarno moguće. Mislim da se ta ekologija i ta ekološka svet kod nas baš ostavila sa strane i da ako jedan pojedinac krene da je razvija, mislim da će i ostali to želeti. Hvala vam na ovim informacijama. Kad krenete sa konkretnom akcijom, onda nas pozovete i mi ćemo da zabeležimo ono što radite. Nadamo se da ćete dosta uraditi. I mi se nadamo. Hvala vama.